Da znaš, ti vidio, vi su momci ekstra igru po snijegu i gol. Gol! Beži bre iz kadra. Jo, meni. Mrčo dohvaća loptu. Ajde, sad pa da budem dom. Pa gleda majstor, on došao do lopte i sad uzima. Ajde bre, smrzo smo se. Op! Miša. Wow. Dobre, tu je. 3 tepiha penal. To je dobra stvar. A kako bre, pa bolje da vam 2, 3 bilo bi gužo bre. Gužo. Ne može da prođe pored mrče lopta. Sad mu gol. Wow. Ovo nije znao da radim sum. Jebote. Lakše mu se. I bre, mrčo bre. Ajde, dajte bre gol bre. Ajde bre. Gol! Ja. Ali za malo. Stojković mene nagazi, vrale, ubi me malo pre. Stojković kaže će se udajemo, ne može jednom igraču da da. Viš je koliko on smotan čovjek. Ali je jak. Ali je jak. Jak čovjek, što mi radi. Ono ga je Simić. Nameša Ja to. si Miša, on što taktički radi čovjek. Evo kazice. To taktika je uspjela. Povratna! Bomba! Leo, bomba, čao. Uj, bre, mrčo. Hajde ljudi, 2 sata. Ovo će bude lijepo uspomene. Op. Mora da živim na morju. Ali imaš na morju? Ija. Dugi tepih zove ovamo. Oho. Za malo, ali ništa od toga. Mogu da mu lete krak. Evo ga. Uš. Ti jeba. Ajde ljudi, igrate već 3 minuta od kako snima. Uzo si. Šta ti je? Bravo Savko. Ovo je bio lep udarac. Ali za malo neprecizan. O, bravo. Savković, pa ti će da daješ loptu 3-3? Pa znao, brate, a znam si da je 3-3. Gdje je protno? Pa ja ti kažem. Kažemo 2-2. Ti se smrzo kao đavo. A da si smrzo mrčo, to što mi napadaš. Govor Dimitrijeviću. Aj ljudi, imaju ne mogu goditi. Dosta sam vas snimao.